Hej, pozdrav ljudi. Evo da se javim konačno. Ušto duva vetar, pada sneg, lepo proleće, baš je do jaja. Evo da vam se javim. Nisam se snimao davno. Imao sam povredu, verovatno dosta znaju. 7. decembra 2017. na treningu boksa. Sasvim slučajno se naravno desilo. Imao sam neki sparing u dva para. Sasvim slučajno me drug zakači leđima. Zakači me petom u moju ahilovu tetivu, u meni koleno klecne unazad i otkačim patenalne tetive od patele, naravno od čašice. Odmah 8. decembra sam operisan. Morala je znači hitna operacija. Patela mi je došla skroz gore u kvadriceps. Eto, to sam teo čisto da podelim sa vama. Teo sam naravno i ranije, ali nisam mogao. Mislim, bilo mi je glupo dok se ležu u krevetu nešto da kenjem, da meljem. Eto, rešio sam sad da vam kažem nešto malo u vezi toga. Bio sam naravno posle 3 meseca ležanja, bio sam u Gamzi Gradskoj banji 21 dana na rehabilitaciji, imao sam razne struje, vakusak, super vak, tako neke stvari, ajde da vas ne dajem time. Završio sam, imao sam naravno i tu kineziterapiju gde su morali da mi savijaju ponovo nogu i to boli u tri pičke materine, boli ko sam đavo. Savili su mi nogu na 110 stepeni, ostalo ću ja sam u teretani. Naravno, ja se nisam predavao, ja sam ležao 3 meseca u krevetu, ali imao sam kućnu teretanu gde sam normalno uz pomoć svojih štaka, videli ste neke snimke i slike, malo po malo trenirao na 7 dana po jedan trening, pa sam to malo češće po 2 treninga nedeljno, pa sam onda počeo polako već da idem u teretanu, u svoj džim. Tamo sam počeo da radim treninge, naravno sve to bilo ležeći i sedeći, malo tretirao druge da me voze na trening. Naravno, vozili su me drugi na trening, drugi su mi usluživali veoma loš osjećaj, verujte mi. Zato svi pamet u glavu, slušajte svoje telo. Ne kao ja, bio sam umoran maksimalno dan pred kidanje, to jest večer pred kidanje, imao sam opasan trening butnih mišića, radio sam 29 serije i to super serije za butinu. Otkinuo sam se da bi ujutro imao boks 15 sekundi, ali na 4. rundu naravno desio se problem. I naravno niko mi drugi nije kriv nego ja sam. Moja gaga mi je pričala, odmori malo, krvave su ti oči, vidi se da si umoran. Svakog dana sam radio 2 treninga dnevno, počeo sam bio te pripreme za takmičenja, hteo sam da se vratim maksimalno spreman, počeo sam super da izgledam, ali eto, desio se problem, jednostavno čuvalo mi ovaj sneg, jednostavno desio se problem. Nadam se da više nikad u životu neće tako nešto da mi se desi. Iskidao sam i levu i desnu nogu, jesam ih oporavio i oporavit ću se maksimalno. Šampioni su oni koji ustanu sa dna. Uvek sam se trudio da na svako takmičenje izlazim spreman maksimalno, sad ću to isto, verovatno ću da se vratim, možda ne početkom sad ove sezone za takmičenja, ali može da se desi već septembar, oktobar, ako budem bio spreman. Izlazim, ako ne, onda 2019. Jer ipak ova operacija koju sam imao nije naivna, ni malo nije naivna. Evo već, kažem vam, 4 meseca traje oporavak i sigurno će još nekoliko meseci dok maksimalno mišić ne dobije svoj volumen, svoju masu. Izgubio sam dosta mišićne mase. Trenutno sam na
dobro ishrani, već 21 dan. Skinuo sam 6 kg. Neverovatno kako sam za 4 mjeseca nekvalitetne ishrane i nedobrog treninga nabacio masti, što kažu spoilere, a skinuo čiste mišiće. Sad radim kontru, skidamo masti, nabacujemo mišiće, vratio sam već 4 kg. Čeka me veoma dug period nabacivanja čiste kvalitetne mišićne mase. Sve što radim, radim samo uz pomoć suplementacije, aminokiseline u prahu, aminokiselinu u tabletama, vitamini, minerali, glutamin u prahu i to je to. Pa pokušat ćemo na taj način da, to jest pokušat ću sam, pošto sve to sam radim, pokušat ću da vratim prethodno stanje, to jest da se vratim u stanje koje sam bio pred samu povredu. Tako da nadam se samo da me posluži ovo koleno, da to krene sve kako treba. Nadam se da neće biti nikakvih problema za budućnost. I rešio sam da okrenem drugi list, promenit ću jednostavno sistem treniranja. Morat ću, nažalost, posle 24 godine da izbacim trening boksa. Taj kardio za mene više ne postoji, jer moje tetive su toliko oslabile i ukrutile posle isto 24-5 godine rada u teretani i korišćenja raznih preparata. Oslabile su totalno, tako da više nema zezanja. Jedini kardio koji može da mi bude je bicikla, spinning ili brzi hod. Planiram da ubacim eto neko planinarenje. Vikendom imam drugara šampiona u tome, tako da on će mi pomoći malo u vezi toga. Tako, ljudi, to vam je to otprilike. Sve sam rekao ukratko. Očekujemo neočekivano. Sad idem u teretanu, eto možda ću malo da vam snimim deo mog treninga, vidite kako sve to ide. Rekao sam da sam promenio sistem vežbanja, smanjio sam kilaže, više nema velike kilaže, idemo veliki broj ponavljanja. Veliki broj ponavljanja, radimo više serija, znači samo taj rad, velike mišićne partije će biti negdje po 30 i 35 serija, dok manje mišićne partije minimum 20 do 25. Tako već radi mi neko vreme i nevjerovatno je dobar efekt, jeste da prži, boli, ali to smo mi ljudi, bilderi, nema zezanja, samo jako. Tako da vidimo se uskoro, ljudi, čao.